Kada si umorna i nemaš ideju šta za večeru, napravi ovo. Samo krompir i mleveno meso u jednom tiganju i porodica je sita za čas. Krompir sečem na sitne kockice da se ispeče brzo i da dobije lepu zlatnu koricu. Začinit ću krompir, dodajem ulje. Kašičicu soli, pola kašičice bibera, beli luk u granulama, crvena slatka mlevena paprika. Rasporedite krompir po tepsiji od rerne da ima prostor da se ispeče. Krompir stavljam u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 25 minuta. Dok se krompir peče, iseckat ću luk i beli luk. U tiganj sipam ulje i sačekat ću da se zagreje. Na zagrejano ulje spuštam luk i beli luk. Dodajem 500 g mlevenog mesa. Meso pržim do gotovosti. Dodajem so, biber, crvena mlevena paprika, paradajz pasta. Kada meso dobije ovakvu boju, znate da će biti dobro. Tu je ukus. Pogledajte ovu boju. Spolja hrskav, unutra mekan. Ništa ne komplikujemo. Samo spojimo krompir i meso i promešamo. Posipam tvrdi sir i tu više nema greške. Poklopit ću 1 minut da se tvrdi sir istopi. Ovo je večera kada si umorna, a hoćeš da porodica bude sita. 1 tiganj, malo sastojaka i nema nerviranja. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!